Oskrnavljena piramida. Christian Jacques. Osma glava. To je ovde, reče Kem. Jeste li sigurni, upita Pazir iznenađeno. Bez ikakve sumnje. Ovo je kuća glavnog čuvara Sfinge. Otkud to tako pouzdano tvrdite? Na Dubičevom licu se pojavi svire posmeh. Zahvaljujući mom pavijanu. Jezici su se odrešili. Kad on pokaže svoje očnjake i nemi progovaraju. Takve metode delotvorne su. Hteli ste vidljiv napredak. Imate ga. Dva muškarca su posmatrala najbednije predgrađe velikog grada. Njegovi stanovnici su imali šta da jedu, kao svuda u Egiptu, ali mnoge kuće su bile trošne, a čistoća je bila daleko od besprekorne. Tu su stanovali Sirijci koji su čekali posao, seljaci koji su došli u grad da se obogate i brzo doživeli razočarenje, udovice skromnih prihoda. Ova četvrt sigurno nije bila po meri glavnog čuvara čuvene egipatske Sfinge. Hoću da ga saslušam. Mesto nije baš sigurno, ne bi trebalo da se u to sami upuštate. Kako hoćete. Začuđen, Pazir opazi da se vrata i prozori zatvaraju pred njim. Činilo se da gostoljubivost, tako bliska srcu Egipćanina, nije obitavala ovom zasebnom svetu. Pavijan, razražen, trzao se u hodu. Nubijac nije prestajao da zagleda krovove. Čega se bojite? Strelca. Zašto bi neko pokušao da nas ubije? Na vama je da to otkrijete. Ako nas je trag dovde doveo, znači da je u pitanju mutna radnja. Da sam na vašem mestu, ja bih odustao. Vrata od palminog drveta su izgledala čvrsta. Pazir pokuca. Unutra se neko pomače, ali ne odgovori. Otvorite! Ja sam sudija Pazir. Zavlada tišina. Obiti vrata nečije kuće bez naloga bio je prekršaj. Sudija se borio sa savešću. Mislite da vaš pavijan ubica je pod zakletvom, hranu mu obezbeđuje administracija, pa moramo da podnosimo izveštaj o njegovom delovanju. Praksa nije isto što i teorija. Na svu sreću, reče nubijac. Vrata nisu dugo izdržala pod snagom velikog majmuna, što zapanji Pazira. Bilo je dobro što je ubica na strani zakona. Dve male odaje su bile utonule u mrak zbog asura koje su prekrivale prozore. Pod od utabane zemlje, jedna škrinja za rublje, druga za posuđe, asura za sedenje, kutija s priborom za higijenu, skromno pokućstvo, ali čisto. U uglu druge odaje šćućurila se sitna žena, sede kose, odevena u tuniku smeđe boje. Nemojte me tući, zavapi ona. Ništa nisam rekla, kunem vam se. Umirite se, želeo bih da vam pomognem. Ona prihvati sudijinu ruku i ustade. Na jednom užas se pojavi u njenim očima. Majmun, rastrgnuće me na komade. Neće, umiri je Pazir. On pripada policiji. Jesi li vi supruga glavnog čuvara Sfinge? Da. Njen tanak glas je bio jedva čujen. Pazir ubedi svoju sagovornicu da sedne na asuru, a on se smesti preko puta nje. Gde vam je muž? On je otputovao. Zašto ste napustili kuću koja vam je bila službeno dodeljena? Zato što je dao ostavku. Ja radim na sređivanju njegovog premeštaja, otkrio je Pazir. Zvanični spisi ne pominju nikakvu ostavku. Možda se varam. Šta se dogodilo, upita sudija blago. Znajte da vam nisam neprijatelj. Ako mogu da vam budem od koristi, ja ću učiniti sve što je u mojoj moći. Ko vas šalje? Niko. Istražujem po sobstvenom nahođenju kako ne bih odobrio odluku koju ne shvatam. Oči stare gospođe ovlažiše se suzama. Iskreni ste. Kunem se faraonovim životom. Moj muž je preminuo. Jeste li sigurni u to?
Vojnici su me ubedili da će biti sahranjen po svim običajima. Naredili su mi da se preselim i da se smestim ovde. Dobijaću nešto novca za izdržavanje do kraja života, pod uslovom da ćutim. Šta su vam otkrili o okolnostima pod kojima je umro? Rekli su da je nesrećan slučaj. Ja ću saznati istinu. Šta to vredi? Dopustite mi da vas smestim na sigurno. Ostaću ovde i čekaću da umrem. Odlazite, preklinjem vas. Nebamon, glavni lekar na egipatskom dvoru, mogao je da bude ponosan na sebe. Iako je prešao 60-u, još uvek je bio vrlo lep čovek. Spisak osvojenih žena još dugo neće biti zaključen. Nosilac brojnih titula i počasnik odlikovanja više vremena je provodio na prijemima i gozbama nego u svojoj ordinaciji, gde su mladi lekari željni slave radili umesto njega. Umoran od tuđih muka, Nebamon je izabrao zanimljivu i isplativu specijalnost – estetsku hirurgiju. Lepe gospođe su želele da uklone neke nedostatke kako bi ostale neodoljive i navele svoje suparnice da pozelene od ljubomore. Samo je Nebamon mogao da im da novu mladost i sačuva njihove čari. Glavni dvorski lekar je razmišljao o veličanstvenim kamenim vratima koja će posebnom faraonovom milošću ukrašavati ulaz u njegovu grobnicu. Vladar je svojeručno oslikao tamno-plavom bojom vertikalne ornamente na veliku zavist dvorana koji su sanjali o takoj povlastici. Okružen laskavcima, bogat i slavan, Nebamon je lečio strane vladare koji su bili spremni da daju visoke novčane nadoknade. Pre nego što bi izašao u susret njihovoj molbi, vršio je duga ispitivanja i prihvatao je samo pacijente sa bezopasnim oboljenjima, koje je bilo lako lečiti. Neuspeh bi pomračio njegov ugled. Njegov sekretar mu najavi Neferetin dolazak. Neka uđe. Mlada žena je ljutila Nebamona, jer je odbila da se priključi njegovoj grupi. Uvređen zbog njene drskosti, on će joj se osvetiti. Ako Neferete dobije pravo da obavlja praksu, on će se postarati da je liši svih administrativnih prava i udalji sa dvora. Neki su tvrdili da ona ima urođeni dar za medicinu i da joj njena obdarenost za radiesteziju omogućava da radi brzo i sigurno. Stoga će joj dati poslednju priliku pre nego što preduzme neprijateljske korake i osudi je na prosečnost, ili će mu se pokoriti ili će je slomiti. Zvali ste me. Imam nešto da vam predložim. Odlazim u Sais preko sutra. Obavešten sam o tome, ali za ovo vam ne treba mnogo vremena. Neferete je zaista bila vrlo lepa. Nebamon je sanjao o tako mladoj i divnoj ljubavnici kojom bi se razmetao u visokom društvu, ali njena prirodna otmenost i svetlost koja je zračila iz nje sprečavali su ga da joj uputi nekoliko površnih reči koje su obično postizale cilj. Nju zavesti bio bi težak poduhvat, ali posebno uzbudljiv. Moja pacijentkinja je zanimljiv slučaj, nastavi on, građanskog porekla iz velike porodice koja je prilično imućna i na dobrom glasu. Šta ju je snašlo? Sreća, udaje se. Zar je to bolest? Njen muž je postavio uslov. Moraju se preoblikovati svi delovi njenog tela koji se njemu ne dopadaju. Biće lako izmeniti neke obline. Skinućemo masne naslage na pojedinim mestima, saglasno muževljevim uputstvima. Smanjiti obim butina, stanjiti obraze i obojiti kosu. Biće dečija igra. Nebamon nije pomenuo da je kao nagradu za svoj trud dobio 10 ćupova lekovite masti i retkih mirisa,
pravo bogatstvo, te nikako nije smeo da dopusti neuspeh. Saradnja sa vama bi me obradovala, Neferete. Vi imate vrlo sigurnu ruku. Osim toga, napisaću pohvalni izveštaj koji će vam biti od koristi. Prihvatate li da vidite pacijentkinju? Trudio se da je pridobije svojom slatkorešćivošću, ne dajući Nefereti vremena da odgovori. On uvede gospođu Silkis. Sva preplašena, Silkis je sakrila svoje lice. Ne želim da me gledate, reče glasom prestrašene devojčice. Suviše sam ružna. Iako je telo bilo brižljivo prikriveno širokim haljinama, gospođa Silkis je imala preterano izražene obline. Kako se hranite, upita Neferete. Ja ne obraćam pažnju na to. Volite li kolače? Veoma. Kad biste ih manje jeli, to bi za vas bilo blagotvorno. Mogu li da pogledam vaše lice? Neferetina blagost pobedi Silkisino oklevanje. Ona skloni ruke. Izgledate vrlo mladi. Imam 20 godina. Njeno bucmasto lice bilo je do duše malo naduveno, ali nije izazivalo ni gnušanje, ni gađenje. Zašto ne prihvatate sebe onakvu kakva jeste? Moj muž je u pravu, grozna sam, ja moram da mu se dopadnem. Nije li to preveliko podčinjavanje? On je tako snažan, a i obećala sam. Uverite ga da se vara. Nebemon osjeti kako ga obuzima bes. Mi ne treba da prosuđujemo o pobudama naših pacijenata, reče on suvo. Naša uloga je da ispunimo njihove želje. Odbijam da ovu mladu ženu izlažem nepotrebnom mučenju. Izađite odavde, sa zadovoljstvom. Grešite što se tako ponašate, Neferete. Mislim da ostanem verna uzoru jednog lekara. Ništa vi ne znate i ništa nećete ni dobiti. Vaša karijera je završena. Pisar Jarot se nakašlja. Pazer podiže glavu. Kaka neprijatnost? Poziv. Za mene? Za vas. Veliki sudija želi da vas odmah vidi. Morajući da se pokori, Pazer spusti četkicu i paletu. Ispred kraljevskog dvorca, kao ispred svakog hrama, bio je izgrađen drveni trem, gde je jedan sudija delio pravdu. On je tu saslušavao tužbe, razlikovao pravdu od nepravde, štitio nejake i spasavao ih od moćnika. Veliki sudija je zasedao ispred vladarskog dvora. Malo zdanje koje su poduprla 4 stuba i koje se oslanjalo na pročelje dvora bilo je u obliku četvorougaonika, u čijem se dnu nalazila odaja za primanje. Kada je vezir išao kod faraona, nije prepuštao da razmeni koju reč sa velikim sudijom. Odaja za primanje je bila prazna. Sudija je sedeo na drvenoj stolici sa pozlatom. Na sebi je imao pregaču na preklop, a lice mu je bilo namršteno. Svi su poznavali čvrstinu njegovog karaktera i snagu njegovih reči. Vi ste sudija Pazer? Mladić se nakloni s poštovanjem. Suočenje s glavnim oblasnim sudijom izazivalo je kod njega zebnju. Ovaj iznenadni poziv i susret licem u lice nisu uopšte slutili na dobro. Digli ste veliku prašinu na samom početku, reče veliki sudija. Jeste li zadovoljni? Hoću li to ikada biti? Moja najveća želja je da čovečanstvo postane mudro i da sudijske kancelarije nestanu, ali taj dečiji san se polako rasplinjava. Čujem da se mnogo govori o vama, mada ste tek odnedavno u Memfisu. Jeste li potpuno svesni svojih dužnosti? One su sav moj život. Vi radite mnogo i brzo. Nedovoljno po mom mišljenju. Kada budem bolje shvatio teškoće mog zadatka, moj rad će biti još primereniji. Primereniji? Šta znači ta reč? Deliti pravdu svima podjednako. Nije li to naš najviši cilj i naše pravilo?
Ko tvrdi suprotno? Glas velikog sudije postade promukao. On ustade i poče da hoda tamo-amo. Nisu mi se dopale vaše primedbe u vezi sa zubarom Kadašem. Sumnjam na njega. Gde je dokaz? Moj izveštaj navodi da ga nisam pribavio, zato nisam ni pokrenuo nikakav postupak protiv njega. U tom slučaju, čemu ta beskorisna oštrina? Da bih skrenuo vašu pažnju na njega, vaša saznanja su bez sumnje potpunija od mojih. Veliki sudija se ukoči, sav razjaren. Pazite se, sudio Pazaru, ciljate li na to da ja krijem neki dosje? Nisam to ni pomislio. Ako smatrate da je potrebno, nastavit ću istragu. Zaboravite na Kadaša. Zašto progonite Denesa? U ovom slučaju prekršaj je očigledan. Zar pismena tužba podneta protiv njega nije bila praćena preporukom? Staviti ad acta, u pravu ste. Zato sam se time pozabavio pre svega ostalog. Sakleo sam se da ću sa svim silama boriti protiv takvog načina rada. Da li ste znali da sam ja napisao taj savet? Ugledne ličnosti treba da pružaju primer i da ne koriste svoje bogatstvo za iskorišćavanje siromaha. Zaboravljate na ekonomske zakone. Onog dana kada oni budu imali prednost nad pravdom, Egipat će biti osuđen na smrt. Pazareve reči pokolebaše velikog sudiju. I on je u mladosti sa istim žarom branio takvo gledište. Zatim su došli teški slučajevi, neizbežna pomirenja, dogovori, ustupci nadređenim, zrele godine. Šta zamerate Denesu? Vi to znate. Smatrate li da je opravdano osuditi njegovo ponašanje? Odgovor je očigledan. Veliki sudija nije mogao da otkrije Pazaru da je upravo razgovarao sa Denesom i da je prevoznik tražio od njega da premesti mladog sudiju na drugi položaj. Vi ste rešeni da nastavite istragu? Jesam. Znate li da mogu da vas vratim ovog časa u vaše selo? Znam. Takva mogućnost ne menja vaše stanovništa. Ne. Vas je izgleda nemoćno urazumiti. Reč je samo o pokušaju da se izvrši pritisak. Denes je varalica koji uživa neopravdane povlastice. Pošto taj slučaj spada u moju nadležnost, zašto bi ga zanemario? Veliki sudija razmisli. Obično je postupao odlučno i bez oklevanja, sa uverenjem da služi svojoj zemlji. Pazarovo držanje budilo je u njemu brojne uspomene i on je video sebe na mestu tog mladog sudije, željnog da besprekorno izvršava svoju dužnost. Budućnost će se pobrinuti da uništi njegove zablude, ali zar je grešio što je pokušavao nemoguće? Denes je bogat i moćan čovek. Njegova supruga je ugledna poslovna žena. Zahvaljujući njima, prevoz materijala se obavlja redovno i na zadovoljavajući način. Zbog čega to remetiti? Ne stavljajte me ulogu krivca. Ako Denes bude osuđen, teretne lađe neće prestati da plove Nilom. Posle dugog ćutanja, veliki sudija ponovo sede. Radite svoj posao kako mislite da treba, Pazaru. Deveta glava. Neferete je meditirala već dva dana u jednoj odaji čuvene lekarske škole u Saisu, u Delti, gde su budući lekari stavljani na probe, čija priroda nikada nije otkrivena. Mnogi nisu uspevali. U zemlji u kojoj je ljudski vek dostizao često i 80 godina, zdravstvena služba se trudila da zaposli najbolje stručnjake. Hoće li mlada žena ostvariti svoj san, boreći se protiv zla? Doživeće mnogo poraza, ali neće odustati da se bori protiv patnje. Trebalo je još zadovoljiti uslove lekarskog saveta u Saisu. Jedan sveštenik joj je doneo sušeno meso, urme vodu i lekarske papiruse
koja je više puta pročitala. Neki pojmovi su počinjali da joj se mešaju. Čas zabrinuta, čas puna samopouzdanja, potražila je utočište u meditaciji. Posmatrajući prostrani vrt oko škole, zasađen rogačem. Kada je sunce počelo da zalazi, čuvar izmirne, apotekar specijalista za inhalaciju, dođe po nju. On je odvede u laboratoriju gde ih je čekalo nekoliko kolega. Svaki od njih zatraži od neferete da prepiše po jedan recept, da spravi određene lekove, da utvrdi koliko je neki neprovereni lek otrovan, da prepozna složene tvari, da opiše do najmanje pojedinosti branje biljaka, skupljanje mirišljivih smola i meda. Nekoliko puta je bila zbunjena pitanjem i morala je da napravi napor, ne bi li se prisetila. Posle petočasovnog ispitivanja, četiri apotekara, od njih pet dadoše povoljnu ocenu. Jedini koji je bio protiv, objasni svoj stav. Neferete je dva puta pogrešila propisanu meru leka. Ne mareći za njen umor, tražio je da i dalje ispituje. Ako odbije, može da napusti SAIS. Neferete se dobro držala. Ne gubeći svoju uobičajenu blagost, ona izdrža sve napade apotekara koji ju je omalovažavao. Na kraju je morao da popusti. Ne dobivši ni jedno čestitanje, ona se povuče u svoju sobu i zaspa čim se opruži nasuri. Apotekar koju je tako grubo ispitivao probudi se u zoru. Imate pravo da nastavite, jeste li razmislili? Stojim vam na raspolaganju. Imate pola sata da se umijete i doručkujete. Upozoravam vas, sljedeće iskušenje je opasno. Ja se ne bojim. Razmislite. Na pragu laboratorije apotekar je ponovo opomenu. Ne uzimajte olako moje upozorenje. Neću odustati. Kako želite. Uzmite ovo. On joj pruži račvastu motku. Uđite u laboratoriju i pripremite lek sa sastojcima koje budete pronašli. Apotekar zatvori vrata iza neferete. Na niskom stolu, bočice sa uskim grlićem, kupice i ćupovi u najudaljenijem uglu ispod prozora, zatvorena kotarica. Ona se približi. Vlakna na poklopcu su bila dovoljno proređena da se vidi šta je unutra. Užasnuta, ona ustuknu. Rogata zmija otrovnica. Njen ujed je bio smrtonosan, ali otrov predstavljao bazu za vrlo jake lekove protiv krvarenja, živčanih bolesti i srčanih obolenja. Ona istog časa shvati šta apotekar od nje očekuje. Pošto je umirila disanje, podiže poklopac rukom koja nije drhtala. Oprezna otrovnica ne izađe odmah iz svog legla. Pribrana i nepomična, neferete ju je gledala kako prelazi ivicu kotarice i gmiže po podu. Zmija, dugačka čitav metar, brzo se kretala. Činilo se da joj dva preteća roga izbijaju iz čela. Neferete steže motku svom snagom, stade levo od zmije i pokuša da joj priklješti glavu između račvi. Ona na tren zatvori oči. Ako ne uspe, otrovnica će se uspuzati uz motku i uješće je. Telo se bespomoćno batrgalo. Uspela je. Neferete kleknu i uhvati otrovnicu za glavu. Tako će je naterati da izbaci dragoceni otrov. Na lađi koja je nosila prema tebi, neferete skoro da nije imala vremena da se odmori. Nekoliko lekara ju je proganjalo pitanjima iz svih specijalnosti kojima se i ona bavila za vreme studija. Neferete se lako prilagođavala novim situacijama. U potpuno neočekivanim okolnostima nije posustajala. Dobro je podnosila neprijatna iznenađenja i raznolikost ljudi, a malo se posvećivala sebi kako bi bolje spoznala tajne sile. Težila je sreći,
ali je nesreća nije obeshrabrivala. Preko nje mlada žena je tragala za budućom radošću, zakopanom ispod nedaća. Ni u jednom trenutku nije pokazala zlovolju prema onima koji su je uznemiravali. Zar je nisu na taj način izgrađivali, pružali dokaze o snazi njenog dara? Osjećala je veliko zadovoljstvo što će ponovo videti Tebu, svoj rodni grad. Nebo joj je izgledalo plavlje nego u Memfisu. Vazduh slađi. Jednog dana će se vratiti da tu živi, blizu roditelja, i opet će šetati kroz polja svog detinjstva. Setila se majmunice koju je poverila Braniru s nadom da će to njeno majmunče poštovati starog učitelja i da neće zbijati šale s njim. Dva sveštenika obrijanih glava otvoriše joj kapiju. Iza visokih zidova bilo je podignuto nekoliko svetilišta. Tu, na mestu posvećenom boginji Mut, čije ime značilo u isti mah i majka i smrt, lekari su bili uvođeni u zvanje. Starešina hrama primi mladu ženu. Dobio sam izveštaj iz škole u Saisu. Ako želite, možete nastaviti. Da, želim. Krajnja odluka ne pripada ljudima. Skupite snagu, jer ćete se pojaviti pred sudijom koji nije od ovog sveta. Starešina hrama stavi oko neferitinog vrata kanap sa 13 čvorova i zatraži od nje da klekne. Lekarska tajna, otkri on, jeste poznavanje srca. Od njega polaze vidljivi i nevidljivi krvni sudovi koji vode do svakog organa i do svih udova. Zato se čuje govor srca u čitavom telu. Kad budete slušali pacijenta stavljajući ruku na njegovu glavu, potiljak, ruke, noge ili na neko drugo mesto na njegovom telu, potražite najpre glas srca i njegove otkucaje. Uverite se da čvrsto stoji na svojoj osnovi, da se ne pomera s mesta, da nije posustalo i da normalno kuca. Znajte da kanali prolaze kroz celo telo i da prenose tananu energiju kao i vazduh, krv, vodu, suze, spermu ili izmet. Vodite računa o čistoći krvnih sudova i limfe. Kad se bolest pojavi, ona odaje poremeće energije. Osim posljedice, pažljivo ispitajte i uzrok. Budite iskreni prema bolesnicima i dajte mi jednu od tri moguće dijagnoze. Bolest koju poznajem i koju ću lečiti. Bolest s kojom ću se boriti. Bolest protiv koje ne mogu ništa. Idite kuda vas sudbina vodi. U svetilištu je bilo tiho. Pošto je sela na pete, s rukama na kolenima zatvorenih očiju, Neferete je čekala. Vreme više nije postojalo. Bila je pribrana, savladala je zebnju. Kako da nema poverenja u bratstvo sveštenika, lekara koji su od nastanka Egipta, činom posvećenja, uvodili iscelitelje u zvanje? Dva sveštenika je podigoše. Pred njom se otvoriše vrata od kedra. Njih dvojica ne pođoše za njom. Odsutna duhom, iznad bojazni i nade, Neferete kroči u dugačku usku odaju, utonulu u mrak. Teška vrata se zatvoriše za njom. Istog časa Neferete osjeti nečije prisustvo. Neko se pritajio u mraku i posmatrao je. Ruku opuštenih uz telo, prigušenog disanja, mlada žena ne izgubi prisustvo duha. Sama je stigla dotle, sama će se i braniti. Odjednom zrak svetlosti pade s krova hrama i osvetli kip od diorita prislonjen uz zid u dnu odaje. Predstavljao je boginju Sekhamatu u uspravnom stavu i u hodu, stravičnu lavicu koja je na kraju svake godine pokušavala da uništi čovečanstvo šaljući oblake kužnih isparenja, bolesti i zaraznih klica. Oni su obletali zemlju kako bi širili bolest i smrt. Samo su lekari mogli da se suprostave
zastrašujućem božanstvu koje je bilo i njihova zaštitnica. Upravo ona im je predavala veštinu lečenja i tajnu spravljanja lekova. Nijedan smrtnik, govorili su često Neferiti, nije gledao boginju Sekhemetu pravo u lice, u strahu da ne umre. Trebalo je da obori oči, da odvrati pogled od neobičnog kipa, od lica mahnite lavice, ali ona se suoči s njom. Neferete se usudi da pogleda Sekhemetu. Uputi molitvu božanstvu da proceni njen dar, da siđe u najdublji kutak njenog srca i da sagleda njegovu istinitost. Zrak svetlosti postade jači, osvetljivši celo lice od kamena, čija snaga porazi mladu ženu. Čudo se dogodi. Stravična lavica se nasmešila. Lekarsko društvo Tebe bilo je okupljeno u prostranoj dvorani sa stubovima, sa fontanom u sredini. Starešina lekara priđe Nefereti. Da li imate čvrstu nameru da lečite bolesne? Boginja je bila svedok moje zakletve. Ono što se preporučuje drugome mora se najpre na sebi primeniti. Starešina lekara pokaza na pehar ispunjen crvenkastom tečnošću. Ovo je otrov. Pošto ga popijete, utvrdit ćete koji je i postavit ćete dijagnozu. Ako bude tačna, upotrebit ćete pravi protuotrov. Ako bude pogrešna, umrećete. Sekhemetin zakon treba da sačuva Egipat od loših lekara. Neferete prihvati pehar. Slobodni ste da odbijete da to popijete i napustite ovu skupštinu. Ona lagano ispi tečnost gorkog ukusa, trudeći se da odmah otkrije njegovu prirodu. Pogrebna povorka koju su pratile narikače prođe pored hrama i ode prema reci. Jedan voj je vukao saonice na kojima je bio položen sarkofag. Sa krova hrama Neferete je posmatrala igru života i smrti. Iscrpljena, uživala je u suncu koje joj je milovalo kožu. Biće vam hladno još nekoliko sati. Otrov neće ostaviti nikakav trag u vašem organizmu. Vaša brzina i tačnost su ostavili jak utisak na naše kolege. Hteli biste me spasili da sam se prevarila. Onaj koji leči druge mora da bude nemilosrdan prema sebi. Čim se oporavite, vratit ćete se u Memfis da preuzmete svoju prvu dužnost. Na svom putu ćete naići na mnoge zamke. Tako mlada i darovita lekarka izazvaće ljubomoru mnogih. Ne budite ni slepi ni bezazleni. Laste su veselo kružile iznad hrama. Neferete pomisli na svog učitelja Branira, čoveka koji je svemu naučio i kome je dugovala život. 10. glava. Pazaru je bilo sve teže da se usredsredi na svoj posao. U svakom hieroglifu video je Neferitino lice. Pisar mu donese 20 glinenih pločica. Spisak zanatlija koji su radnili u arsenalu prošlog meseca. Mi treba da proverimo da li neko od njih ima dosije u sudskoj kartoteci. Koji je najbrži način da se to sazna? Treba pregledati registre glavnog zatvora. Možete li da se pobrinete za to? Tek sutra. Moram da se vratim kući rano, jer pripremam slavlje za rođendan svoje kćeri. Lepo se zabavite, Jarote. Pošto je pisar otišao, Pazar ponovo pročita sudski poziv za Denesa, koji je sam napisao i u njemu naveo glavne tačke optužbe. Vid poče da mu se muti. Bio je umoran. Nahrani se verca koji leže ispred vrata kancelarije, a onda ode da se prošeta zajedno sa Smelim. Put ga odvede u jednu mirnu četvrt u blizini pisarske škole, gde su budući pripadnici najvišeg sloja u zemlji učili svoj zanat. Tišinu naruši tresak vrata praćen vikom i muzikom
u kojoj su se mešali zvuci svirale i doboša. Pas načulji uši, radoznao pazar stade. Svađa je postajala sve žučnija. Posle pretnji su sledili udarci i bolni jauci. Smeli, koji je mrzeo nasilje, šćućuri se uz nogu svoga gospodara. Na stotinak metara od mesta na kome je stajao jedan mladić u lepoj pisarskoj odeći, pope se na zid škole, skoči u uličicu i potrča koliko ga noge nose pazaru u susret, izgovarajući reči jedne nepristojne pesme koja je slavila bludnice. Dok je prolazio ispred sudije, jedan mesečev zrak obasja mu lice. Suti! Begunac se naglo zaustavi i okrete se. Kome to zove? Osim mene, ovde nema nikog. Neće dugo tako biti. Hoće da me rastrgnu. Hajde, bežimo. Pazar prihvati poziv. Smeli, lud od sreće, dade se u trk. Pas se začudi malo izdržljivosti dva muškarca koji se desetak minuta kasnije zaustaviše da bi došli do daha. Suti, jesi li to zaista ti? Kao što si ti, Pazar. Uz dodatni napor bit ćemo na sigurnom. Trojka se skloni u jedno prazno skladište na obali Nila, daleko od zone u kojoj su patrolirali naoružani čuvari. Nadao sam se da ćemo se uskoro sresti, ali u drugačijim okolnostima. Okolnost ne može biti srećnija, uveravam te. Upravo sam se izbavio iz one tamnice. Tamnica? Velika pisarska škola u Memfisu? Tamo bih umro od dosade. A kada si pre 5 godina napustio selo, ti si upravo želeo da postaneš učen. Izmislio bih bilo šta, samo da odem u grad. Bolelo me je što sam ostavljao tebe, jedinog prijatelja među tim seljacima. Zar nismo tamo bili srećni? Suti se opruži na zemlju. Bilo je lepih trenutaka, imaš pravo. Ali odrasli smo, u selu nema zabave, nema pravog života. Ja sam sanjao o Memfisu. Da li ti se san ostvario? U početku sam bio strpljiv. Učiti, raditi, pisati, slušati pouke koje oplemenjuju duh. Spoznati sve što postoji, sve čemu je tvorac dao obličije. Što je Tot zapisao, nebo sa svim elementima, zemlju i njen sastav, ono što skrivaju planine, što raste na leđima zemlje. Kakva gnjavaža! Na sreću, brzo sam počeo da zalazim u pivnice. Mesta raspusnog života? Ne drži mi pridike, Pazaru. Ti si voleo pisanu reč više nego ja. Ah, knjige i mudre izreke, punih 5 godina mi time pune uši. Hoćeš da i ja malo izigravam učitelja. Voli knjige kao rođenu majku. Njih ništa ne može da nadvisi. Knjige mudraca su piramide. Pribor za pisanje je njihovo čedo. Slušaj savete učenijih od sebe. Čitaj njihove reči koje žive u knjigama. Budi obrazovan čovek, nikako lenjivac i dokoličar. Neka saznanje nađe mesto u tvom srcu. Jesam li dobro izdeklamovao lekciju? Izvanredna je. Da zaseni slepca. Šta se to večeras dogodilo? Suti prsnu smeh. Nemirno, živahno momče, najveći veseljak u selu, sada je bilo vrlo lepo razgovarati sa njim. Pretvorio se u lepog i razvijenog muškarca. Duge crne kose, prijatnog lica, pravog pogleda, snažnog glasa, izgledao je kao da ga pokreće neki unutrašnji plamen. Večera sam priredio malo slavlje. U školi? Pa da, u školi. Većina mojih drugova su sumorni, tužniji i nesamostalni. Bilo im je potrebno da se napiju vina i piva da bi zaboravili na svoje omiljene studije. Svirali smo, opili se, povraćali i pevali. Najbolji đaci su udarili po svom stomaku kao po dobošu i kitili se vencima od cveća. Suti se uspravi.
Ovakva zabava se nije dopala vaspitačima. Upali su s motkama. Sakrio sam se, ali su me drugovi odali. Morao sam da pobegnem. Pazar je bio zaprepašćen. Izbacit ćete iz škole. Utoliko bolje. Nisam ja stvoren za pisara. Nikome ne nauditi, ne mučiti ničije srce, ne ostaviti nikog u siromaštvu i patnji. Prepuštam taj neostvarljivi san mudracima. Gorim od želje da se upustim u pustolovinu. Pazaru, veliku pustolovinu. Kakvu? Još ne znam, da znam. Vojska, putovaću i otkrivaću druge zemlje, druge narode. Život će ti biti izložen opasnostima. Više će ga ceniti posle opasnosti. Zašto graditi jedan način života kad će smrt to uništiti? Veruj mi, Pazaru, treba živeti od danas do sutra i probati svako zadovoljstvo koje nam se nudi. Mi koji smo manji i od leptira, naučit ćemo bar da letimo s cveta na cvet. Smeliš zareža. Neko se približava, bolje da krenemo. Meni se muti u glavi. Pazar mu pruži ruku, suti je uhvadi i ustade. Nasloni se na mene. Nisi se promenio, Pazaru, i dalje si kao stena. Ti si mi prijatelj i ja sam tebi prijatelj. Oni izađoše iz skladišta, obiđoše zgradu, izađoše u lavirint uličica. Neće nas pronaći, zahvaljujući tebi. Noćni vazduh otrezni sutija. Ja više nisam pisar, a ti? Jedva da se usuđujem da ti priznam. Da te ne traži policija? Ne baš. Krijumčar? Ni to. Znači pljačkaš pošten svet. Ja sam sudija. Suti stade kao ukopan, uhvati Pazara za ramena i pogleda ga pravo u oči. Teraš šegu sa mnom. To mi nije jača strana. Istina je, sudija, Ozirisam i to je neverovatno. Da li daješ naloge za hapšenje krivaca? Imam takvo ovlašćenje. Mali ili veliki sudija? Mali, ali u Memfisu. Odvešću te kod mene, tamo ćeš biti na sigurnom. Zar time ne kršiš zakon? Niko nije dostavio žalbu protiv tebe. Ako bi se to dogodilo, prijateljstvo je sveti zakon. Ako bi ga izdao, postao bih nedostojan svoje dužnosti. Dvojica muškaraca pružiše ruke jedan drugome. Možeš uvek da računaš na mene, Pazaru. Kunem ti se životom. Izlišno je to reći, Suti. Onog dana kada smo u selu izmešali krv, postali smo više nego braća. Reci mi, da li zapovedaš i policajcima? Dvojici, jednom nubicu i jednom pavijenu. Obojica su podjednako strašni. Podilaze me žmarci od tvojih reči. Možeš da budeš miran. U pisarskoj školi bit će srećni da te izbace. Potrudi se da ne napraviš ozbiljan prestup. Moglo bi se dogoditi da ovaj slučaj ne dođe meni u ruke. Kako je dobro što smo se ponovo sreli, Pazaru. Pas je poskakivao oko Sutija koji ga izazva na trku, što je za životinju predstavljalo izvanrednu zabavu. Njihova međusobna naklonost obradova Pazara. Smeli je umeo dobro da proceni ljude, a Suti je imao široko srce. Doduše, Pazar nije odobravao ni njegov način razmišljanja, ni način života i strahovao je da ovaj ne upadne u velike nevolje. Ali znao je da Suti to isto misli o njemu. Ako se udruže, obojica će moći da otkriju i poneku novu istinu o karakteru onog drugog. Budući da se magarac nije protivio, Suti pređe prag Pazarove kuće. On se ni časka ne zadrža u kancelariji, gde su mu papirusi i pločice budili neprijatne uspomene, već se pope na sprat. Nije raskošno, ali može da se diše. Živiš sam? Ne sasvim. Smeli i Severac su uvek uz mene. Mislio sam na ženu. Slomljen sam od posla i... Pazaru, moj prijatelju, da nisi ti još uvek mlado, nevino momče. Bojim se da jesam. Naći ćemo mi tome leka.
Sa mnom to više nije slučaj. U selu nisam imao uspeha zbog budnog oka nekih beštija. Ovde u Memfisu pravi je raj. Prvi put sam vodio ljubav s jednom malom nubikom koja je već imala više ljubavnika nego prstiju na obe ruke. Naučila me je milovanjima, kako da sačekam njen najveći užitak, kako da povratim snagu za igru u kojoj niko ne gubi. Druga je bila verenica školskog vratara. Pre nego što će postati verna supruga, želela je da proba tek stasitog mladića. Njena pohota mi je donela ogromnu sreću. Imala je raskošne grudi i stražnjicu lepu kao ostrva na Nilu pred Plimu. Naučila me najtajnijim veštinama, tako da smo oboje bili zadovoljni. Zatim sam se zabavljao sa dve sirijke iz jedne pivnice. Iskustvo se ničim ne može zameniti pazaru. Njihove ruke su bile nežnije od melema, a bilo je dovoljno da mi stopalima ovlaš dodirnu kožu pa da se sav naježim. Suti se ponovo gromoglasno nasmeja. Pazar nije mogao da zadrži privid dostojanstvenosti, pa i on podeli veselost svog prijatelja. Uopšte se ne hvališem, ali bilo bi krajnje dosadno da pravim spisak svojih ljubavnih podviga. To je jače od mene, ne Bogu bez toplote ženskog tela. Čednost je sramna bolest koju treba odlučno lečiti. Koliko sutra ću se pobrinuti za tvoj slučaj. U stvari, vragolasti sjaj sevnu sutijevom pogledu. Zar nećeš posao dosijeji? Nikada nisi umeo da lažeš pazaru. Zaljubljen si i čuvaš se za svoju lepoticu. Obično sam ja taj koji sastavlja optužbe. Ne optužujem te ni za šta. Ja ne verujem u veliku ljubav, ali sa tobom je sve moguće. To što si istovremeno sudija i moj prijatelj dokazuje tu činjenicu. Kako se zove ta lepotica? Ja, ona ništa ne zna. Možda sam samo sebe zavaravao. Je li udata? Šta ti pada na pamet? Upravo to. Jedna uzorna supruga nedostaje na mom spisku. Neću požurivati sudbinu, jer imam moralnih obzira. Ali ako se ukaže prilika, neću je propustiti. Zakon kažnjava preljubu, pod uslovom da je otkrije. U ljubavi, osim kad su u pitanju raskalašne ludorije, prva vrlina je obazrivost. Neću te gnjaviti oko tvoje izabranice. Sam ću sve saznati i ako je potrebno, pružit ću ti svoju pomoć. Suti se opruži na asuru, a jastuče stavi pod glavu. Stvarno si sudija? Dajem ti reč. U tom slučaju savet bi mi bio dragocen. Pazar je očekivao takvu nevolju. Zato priziva u pomoć Tota u nadi da će sagrešenje koje je Suti počinio biti u njegovoj nadležnosti. Napravio sam budalaštinu, otpoče njegov prijatelj. Zaveo sam mladu udovicu prošle nedelje u 30. Gipkog tela, sočnih usana, nesrećnica koju je muž zlostavljao. Pa je njegova smrt bila pravi blagoslov. Bila je tako srećna u mom zagrljaju da mi je poverila jedan trgovački zadatak. Prodaju praseta na pijaci. Ona je znači vlasnica gazdinstva? Ne, ima samo svinjac i živinarnik. Šta si dobio u zamenu za prase? U tome je sva tragedija. Ništa. Sinoć smo ispekli jadnu životinju na našem malom slavlju. Verujem u svoju neodoljivost, ali mlada udovica je škrta i vrlo privržena svom nasledstvu. Imaš li još nešto da dodaš? Tričarije. Napravio sam nekoliko dugova tu i tamo, prase je moja najveća briga. Možeš mirno da spavaš. Pazar ustade. Kuda ćeš? Sići ću u kancelariju da zavirim u nekoliko dosijea. Mora da postoji neko rešenje.